najelitnije fakultete tehničkih nauka, održana je tribina posvećena svetskoj ekonomskoj krizi. Gosti tribine bili su ekonomista Branko Dragaš i Vladan Glišić, član redakcije časopisa Dveri Srpske. Oni su studentima iznali svoje viđenje aktualne globalne svetske krize kapitala i ukazali na moguće posledice trenutnih finansijskih potresa na Srbiju. Ovo je jedna velika svetska finansijska kriza sa nesagledivim krajem i zato građanima Srbije poručujem da dobro vode računa o svojim troškovima. Izjava vlasti kako je ovo trenutna kriza i kako treba da mirno spavaju je zlonamerna i loša. Znači, ovo veliki tektonski poremećaj se dešavaju u svetu i zbog toga je vrlo važno, znači, da se nađe jedna nova nacionalna ekonomska politika u kome će se naći interes kako države, tako i samih građana. Znači, nema ovaj koncept koji je od 1988. godine neoliberalni koncept je pokazao da je potpuno pogrešan. Znači, treba neki novi koncept. Grupa stručnjaka okupljena u programu za spas Srbije nudi jedan potpuno novi koncept koji se zasniva na povećanju proizvodnje, na domaćim resursima i uključivanju u globalni svet. I to je jedini način, znači, da prebrdimo ovu krizu. Poruka, operativna poruka je građanima, vodite računa oko troškova i radite, povećavajte prihode jer stiže jedan veliki udar već u sledećoj godini. Prema rečima organizatora tribine Miroslava Parovića, studenta Fakulteta tehničkih nauka, u planu je organizovanje sličnih tribina koje prema njegovim rečima imaju za cilj da animiraju studentsku populaciju da se uključe u aktuelna društvena zbivanja. Pa u suštini čitava ova priča je krenula iz nekog našeg ili ti mog nezadovoljstva tim odnosom mladih ljudi u Srbiji. Međutim, kao što sam ja na samom početku tribine rekao, malo su nas ti mladi ljudi demantovali, zato što je zaista velika stvar da je bilo baš ovoliko mladih ljudi. Rekao bih da je mlada Srbija danas u Novom Sadu odbranila svoju čast, ali zaista ono pravom smislu odbranila svoju čast. Učestvovala na jednoj tribini koja je bila maksimalno kulturna, maksimalno korektna, u kojoj je jedna jako bitna tema koja nagriza modernu civilizaciju, obrađena iz dva ugla koje su vrlo zanimljiva bila i što su ljudi otslušali u najboljem redu, učestvovali u raspravi. Ja sam zaista, koliko sam bio skeptičan pre tribine, toliko sam sada zaista oduševljen i ono kao verovatno se vidi koliko sam uzbuđen i zadovoljan čitavim razvojem situacije. Da li je o planu organizacije još nekih sličnih tribina i na koju temu? Pa u samoj našoj najavi je rečeno da je ovo za nas početak ciklusa tribina. Dakle, sve to bilo u množini, to znači da mi planiramo i nadalje da radimo. Sam naziv ciklusa tribina je uključi se i ti, sve nas se tiče. Baš iz tog razloga što nas se sve tiče i što je potrebno da nas se više uključi, mi ćemo nastaviti dalje. Šta su nam naredne teme? Najverovatnije ćemo kao narednu temu obraditi temu obrazovanja u Srbiji. Kao isto tako i gorućoj temi. Svedoci smo da u ovim, da kažem, srednjoj i osnovnoj školi imamo neke pojave koje do sada nisu bile vidljive u našem društvu, a to je da deca u sedmom razredu se agresivno ponašaju, da tuku nastavnike. To je zaista veliki problem o kome treba posvetiti pažnju, tako da ja sam najbliži mišljenju da ćemo narednu tribinu, ako se nadam da će biti za jedno dve nedelje, imati baš na temu obrazovanja u Srbiji, kako popraviti, šta ne valja. I isto tako ćemo se truditi iz više uglova da sagledamo tu stvar i da postignemo nešto što bi se zvao srpski speaker's corner, znači mesto slobode, mesto gde ćemo na pravi način, bez ideoloških stega, govoriti o aktuelnim društvenim temama. I za kraj večerašnje emisije još par korisnika.